Ne možeš da telefoniraš dok ne gurneš prst u uvo. Pola familije si zaposlio preduzeće. Kad tebe vidim, odmah se setim Darvinove teorije. I za uvredu s tog Darvina. I za to će da odgovaraš. Alo, mogu da nađem olovku. Mogu da nađem olovku. A ću da zapamtim, imam izvanrednu memoriju pamćenja. Ne možeš da telefoniraš dok ne gurneš prst u uvo.